danas nema. Evo da koliko gladan svaka je. Bravo, Jocko! Dobre! Ajmo, ajmo, ajmo! Namesti se prvo.
ili otim plan. Nemoj da pamet. Aleks, pravom, pravom igramo, ajde. Ajmo, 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 jo. Pravom igramo, Aleks. Ale strávam duboké, ajde. Čo! Levo ritorno, levo vráti, Alex, levo. Dobrá. Ništa, ništa, igraj!
szkole! Ajmo, ajmo, ajmo! Dobro, dobro, ajmo. Ajmo, ajmo! Možemo biti u istom poštu, mi koji smo u istom prvi, mi koji smo u prvi.
radi dobio oni naš... Znači, samo znači što govora, to bih svi mogu to dobro. Ja mislim da tako treba pitati organizacija, ako mi vučemo pobedu iz prethodne dve kruga. Slučajno drugi, a oni ako imaju po jednu pobedu, znači da su oni